U večerašnjoj epizodi Svadbe iz mog kraja gledat ćete. Zašto ste naoružani? To je običaj. Mladoženja izlazi iz kuće, kreće po mladu. Ali ćete dati mladu ako ne pogode? Nećemo. Ne, možemo ne, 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 znači, nema mlade dok ne pogode. Treba još. Mlada vredi više. Bane neće biti tvrd kad bude prodavao sestru zato što voli on i zeta. Oni ne mogu da nemaju te novčanice da plate. Ne daj zete! To lada zete! Sveti vladika Nikolaj je imao običaj da kaže osečina od zla odsečena. Upravo na ovom od zla odsečenom mestu ćemo proslaviti svadbu dvoje mladih ljudi koji su rešili da je obelaže prema starim srpskim običajima. Spremite se, ovo je svadba iz mog kraja. Na zapadu naše zemlje u Kolubarskom okrugu nalazi se osečina, odakle potiču i gde su se na radnom mestu upoznali naši Mitar i Milica. Ja sam Mitar Milinković, imam 32 godine, dolazim iz Osečine. Ja sam Milica Milinković, imam 28 godina, živim u Osečini, a rodom sam iz Dupljaja. Upoznali smo se upravo u maloprodajnom objektu gde smo radili. Ja sam bila stari radnik, a on je došao kao novi kolega. Na prvi pogled mi je delovao kao neki robijaš, iskreno. Znači, bio je obrijan i to je bila katastrofa, što sam čak prvog dana prokomentarisala. Uvijem je glava. Da. Međutim, vremenom smo našli neki zajednički jezik i kroz priču smo došli baš... tu gde smo. Da. Mitar i Milica su prepoznali da su srodne duše i da imaju istu viziju zajedničke budućnosti. Zajedno smo 3 godine. Veza nam je bila, da kažem, relativno kratka. Jer već posle par meseci smo se verili. Posle 6 meseci. Ja sam nju verio. A posle 3 meseca smo počeli da živimo zajedno. Verili smo se, ali ta veritba ništa nije menjala. Znači, mi smo zapravo nastavili da živimo taj zajednički život. Umeđu vremenu se desila beba, bila je korona, nismo mogli da se venčamo, a nama je prvenstveno bilo bitno, što je i bila suština tog braka da što prije se ostvarimo kao roditelji. Obe porodice iz kojih naši mladenci potiču su veliki poštovaoci srpske tradicije. Generalno, Kolubarski okrug i Valjevski kraj, to su najčistiji običaji i dosta se tradicija održava. Ja sam 25 godina igrao folklor, pa i odatle malo želja da se to sve bude po starim običajima kako je nekad bilo. Trema postoji. Iskreno, meni je bitno da to sve prođe kako smo planirali i znam da će to opet biti suza, to mi je najteži deo. Iako sam otišla prije 2 godine, znam da će biti preteško. Svadba se pravi kod mene i pravi se kod njenih. I to je upravo deo tradicije, gde se u mladinoj kući pravi veselje, gde svatovi odlaze po mladu i vode je na venčanje i svenčanje u mladoženjenu kuću, a u mladinoj kući ostaju njena rodbina, roditelji, prijatelji. I mi smo tu da ovo lepo veselje zabeležimo. Velika porodica, najmanje 3 dece, Bože zdravlja. Najmanje. I to je za sada jedna najveća želja. Jedna od najvećih želja i najbitnija. Sutra nas čeka dosta veselja, pesme, igre, možda poneko iznenađenje, poneka suza. I eto, uglavnom, to je to.
Mitar i Milica svoje svadbeno veselje spremno iščekuju, a da vidimo kako teku pripreme pred sutrašnje veliko slavlje u Mladoženjinom domu. Velika šatra je već postavljena, a ovde će se sutra gostiti preko 600 zvanica. A vredne ruke pomoćnica, takozvanih redara, uveliko spremaju čuvenu sarmu ovog kraja. Proces traje skoro ceo dan. Kreće se naravno od 7 ujutru i dok se ne završi. Prvo se pripremi povrće, onda se izdinsta, stavlja se meso, začini se i prokuvavamo. I onda se to ohladi, ide u hladnjaču i sutra naravno nastavlja se sa kuvanjem. 650 ljudi će da jede, znači prosek, dve sarme po čoveku. Neko će pojesti pet, a neko neće pojesti nijedni. Umažemo naravno jedni drugima. Neko uzajmljuje, neko vraća. Kad se završi sve, svi raspremaju. I naravno što ostane od hrane, podijeli se komšijama, prijateljima, familiji. Znači ništa se ne baca, sve se lepo, što ostane, sve se pokupi. Kod Mladoženje je sve u duhu zajedništva. Da vidimo kako je u mladinoj porodici. Ima uzbuđenja, naravno. Sve je spremno, narod je tu, ali ipak tenzija, da li će to sve biti okej. Okay. Pripremljeno je to meso samleveno za sarmu, sutra za kuvanje, stavljeno u hladnjaču. Pa oko 1000, ja, otprilike tako su mi rekle, nisu mi tačno precizirali, nisam ni ja tražila. Danas su pekli, ravnjali tu šatru, mislim, stolove i to, šatra je juče nameštena. Znamo broj, otprilike. Broj zvanica znamo, ali koliko će doći mi to ne znamo. To je moja želja. Znači, ima kuću svoju, zašto zatvore svoju kuću i ide da bude gost u restoranu. Koliko može tu dočekat ćemo uslužiti, nismo dužnice, ali sve da uslužimo. Ali ovo što pozovemo, nadam se da ćemo uslužiti. Izlazi iz svoje kuće, ide u svoju kuću, a ne izlazi iz restorana tamo nekog. Ja sam prva gost tamo u tom restoranu. Kako je, tako je, tu smo, gde smo i odatle idemo. Tako je, mama. Kod kuće je najlepše. Pogotovo kada je cela mala zajednica uključena u pripreme. Pripreme su počele mesec dana ranije i više. Trebalo je to pripremiti i stoku, Krapu, oko 500-600 kg, onda 10 tovarca, 11 pokoli. Tako i svinja. Od 1000 do 1500 kg žive vage. Kilogram žive vage ide po osobi mesa. Plus sarma, što se tiče posluge, pripreme i svega, to se ne plaća ništa. Znači, tu su prijatelji, komšije, poznanici, pomažu jedni drugima. Oni su danas sada došli kod nas. Sljedeće godine će komšija da pravi svadbu, pa ćemo mi da radimo kod njega. Svakom ko je, ko pomaže, njemu se nešto kupi, neki dar. Tipa košulja, peškić, ćebe, nešto od garderobe, šta znam. Biće oko do 600 do 1000 gostiju. Ko je večer, ko je jutro, to je, razumeš? Jer nije ovo svadba samo jedan dan. Počinje, hvala Bogu, od četvrtka pa do utorka. Dok obavimo dolazak po mladu, pa prijatelja, pa posle spremanje i moramo da ispoštujemo to. Ovo su mi komšije, a ovo mi je bata, rođak. Ono mi je pašeno, ovo mi je isto delimo, isto sudbine. Ja ovaj u kačketu i ovaj do mene je kum. I njegova, što rekao smo, čerka u sreći. Nema bolji ljudi. Ja sam samo dao lokaciju za veselje, a oni prave veselje. Ja nemam ništa, da nije njih. A nema toga ništa, može pričati to u radu. A Milica stiže u roditeljsku kuću dan pred svadbu. Tu će prespavati i odatle će je ujutru ispratiti. Pa donela sam cvetiće do sutra, to tradicionalno sa ruzmarinom. Pripreme na staru srpsku pravoslavnu svadbu. Seljačku, momci rade, injection, kuvanje, pripremate goveđe, meso za kuvanje sutra, za dan svadbe. To se kuva, ren, oslo to se iznosi, posle zaborave svi za pečenje, za janjetinu, za prasetinu. To ide uz ren, to kad se skuva, s toga sopt, odvaja se voda, kuva se sup. To samo postoji u Valjevskom kraju, nigde više u državi Srbije. Jede se, pije se, druži, sve je opuštena priča.
niko se ne zamera, diče se šatra, sino, sve se tako radi. To je ono, ja tebi pomažem, ti meni, tako ide. Sve domaće, kako i dolikuje u jednom pravom poljoprivrednom gazdinstvu. Hino je. Baš smo vezani. Kažem ja da će biti kao kad sam otišla prošli put, da iako sam već gore 2 godine, da će to biti isto. Teško je emotivno. Tetke, strinke. Ej, majka, sniki se. Bilo je teško kad se otiš iz kuće, mnogo. Prvo nemaš obuće. Da smo se razoželi kao mačići, bukvalno kao mačići. Svi smo otišli, svako za sebe plače do... Znači... Pa šta da je poručim? Neko bude dobra, verna, vredna, radna kao što je bila. Želim im nek ima i petoro s moje strane, nek su živi, zdravi, sretni. Da će Bog. Prvo njih dvoje sa svojom djecom, sa porodicom, ništa lepše. Deca sretna, roditeljima ne treba veća sreća. I nek budu do sad, od sad ko do sad, meni je puno srce. Svima nam je puno srce kada vidimo koliko ljubavi okružuje naše mladence. Osvanuo je i dugo očekivani dan svadbenog veselja. Iako se među porodicom i prijateljima odavno zna za datum održavanja, Mitrov tata po starom običaju na današnji dan svečano poziva svoje najbliže komšije. Kod nas je običaj da se na dan svadbe pozove bar jedna porodica. Kad se pođe da se zove u svatove. Čutura se napuni rakijom. Pri pozivu otpija se 3 puta čutura i 3 puta se doliva. Daj Bože da otpijemo i da je dolijemo i da zdravlje mladenaca da popijemo. Srećno bilo zbog čega se pilo, da se mladenci slože i razmnože i da dugo godina žive u zdravlju i veselju. Bože, daj. I vi sa njima i mi sa vama. Daj Bože. Pomozi jaki, Gospode Bože. Daj Bože. Daj Bože, 3 puta komšo, znaš kako to običaj naši stari da lažu. Tako je, komšija. A uz zdravicu za srećan brak, tu su i simbolični darovi za oca mladoženje. Kod mlade je sve spremno za doček mnogobrojnih gostiju. Muzičari završavaju poslednje pripreme i slavlje može da počne. Mi smo samo napravili cvetiće i dodali ih i ove 2 kao i kebane. To. U suštini to je improvizacija više. Stiže i naša prelepa Milica. Šminka i frizura su spremne. Ajmo na doručak svi. Ajde, posluga. Iz jedne domaćinske kuće idemo u drugu. Dok se kod Milice doručkuje, Mitru stiže jedna od najbitnijih osoba danas. Njegov kum. Pa mladoženje, ja se poznajem u nekih 15 godina, možda malo više. Učili smo zajedno srednju školu. Od tad se družimo, nerazdvojni smo, što ja kod njega kući, što kod mene, oni su iz sela, ja sam tu, pa sam malo bežao kod njega u selo, jer je ipak lepše i tako. A velika je to čast. To je ipak nešto što vas veže za ceo život. Što kaže, kum na zemlji, Bog na nebu i to je tako. Posebno se čovjek osjeti kada vas neko zove za kuma. Ipak to je velika i obaveza i čast i najlepše nešto što postoji. Ajde, ajde kume, živeli, treba idi, spremaj se lepo. Pa se vidi ispred postojišća. Mudro zboriš, kume. Mladoženje je vreme da se sprema zato što gosti uveliko stižu. Sprema se i kiti mladenački auto, tradicionalnim ćebetom i raznim lepim ukrasima. A evo i naše domaćice Marije, nestrpljive da upozna porodicu i uživa u veselju. Došli smo da se upoznamo sa porodicom, idemo redom, mama, tata, mladoženja, da vidimo gde je mladoženja. Stane mi ja u red da se pozdravim, izgleda ovde tako i treba. U red nego kako, nema povlastica za voditeljke. Ja sam Marija, drago mi je, kako ste?
opušteno. Opušteno, ovde kod vas već veselje. Da, normalno. Jeste? Jel to tako inače ovde na svadbama? Veselje po dva dana čula sam, pa to je odlično. Dva, tri dana. Dva, tri dana. Tri, dva, tri dana posle. Kako nisam znala juče da dođem, ljudi. Dobar dan, poštovanje. Marija, drago mi je. Kažem vašem mužu, ovde kod vas već veselo. A gde vam je sin? Nije u kući, još nije izašao. Idem do njega, samo da vidim kako je. Hvala. Ali ono što je zanimljivo, ja sam videla ovde da postoji čovek koji zapisuje kako su prošli sa poklonima. Idemo da vidimo šta su sve dobili. Izvinite što vas prekidam. Dobar dan, jeste prebrojali? Jeste, jel dobro prošli mladenci? A, pa tek početak. Ovo je tek početak. Ovo je primopredaja između mlađih i starijih. Aha. Ja sam maznao 500 evra za muziku. Samo 500 evra? Dosta. Je se daje isključivo novac ili ima nekih poklona? Ima, ima i poklona. I zapisuje se ko je koliko dao? Kod nas je tako običaj. A zašto se to zapisuje? Jel onda i oni nose toliko nazad ili? Jel to kao običaj? Vraća se. Mogu toliko, a mogu i više. Sve zavisi u kom vremenu. Aha. Nekad su bile marke. Dobro. Pa sad je druga valuta u opticaju i onda moramo se upraviti prema tome. Aha. Marka je bila mnogo vrednija. Neko ko je doneo 50 maraka, sad mora da se vrati 100-200 evra da bi bilo neka, neka realnost. Aha. A nekada je bilo više u poklonima, servis za ručavanje, šolje, tako neke. Sad bolje se da novac za mladenci, tako kupe šta im treba. Šta im treba. Dobro, vidim, alkohol imate tu? A i, ima. To donose i piće. I piće donose, dobro. Znači, ovo je tek početak, ko će se popuni sveska do kraja. Pa vidjet ćemo. Odakle meni? Pa nemojte, molim vas, odakle meni? Ja? Ja radim iz entuzijazma. Ali valja se, valja se. Ništa da ovaj pomenuli su da ja dam. Vidimo se, prijatno. Da obiđemo mi mladu dok Marija ne odreši kesu. Milice, zašto nisi još obukla venčanicu? Pa to je običaj, ja darujem sekra, on meni daruje to venčanicom, on meni kupuje to moje odjelo, da kažem, za taj dan. Nekada davno je bila to nošnja, a zapravo s vremenom se to menjalo, tako da je sada u pitanju venčanica. Dakle, Milica čeka svekra da bi obukla svoju svadbenu haljinu. Nadamo se da je Mitrov tata dobro odabrao. Mitar izgleda zaista elegantno u svom odelu. Zdravo, jesi dobro? Dobro. Jel imaš trem? Malo. Pa što bi? Čega? Pa ne znam, pitam. Čujem ono kao kad se neko ženi da je trem, ali dobro. Jesi se čuo sa ženom? Jesam. I šta kaže? Pa, pozitivno. Pozitivno. Biće pozitivan odgovor s njene strane. Nećemo. Hoćemo napolje? Ne smem. A ne smeš ti još napolje? Ne. Što? Da nam izvedu. Treba da te izvedu. Dobro, ništa, onda ću ja da sačekam ispred da te lovim kad budeš izašao. Tu sam. Hajde. Marija ne trči pred rudu. Ovde sve ide svojim redosledom kako tradicija nalaže. Ovde izgleda u Valjevskom kraju, svadba traje dva dana, slavi se, evo, mi smo odmah ujutru došli, mladoženja još nije izašao, već je muzika tu, gosti tu, oni se već vesele. Upoznala sam mamu i tatu, upoznala sam mladoženju, ali mladoženja nije smeo da izađe sa mnom zato što kaže da moraju da ga izvedu. E sad ovde su neki ljudi s puškama, ne znam da li da ih zaobiđem ili da idem da pitam čemu puške, još ću malo da razmislim dok čekamo mladoženju. Dok Marija skuplja hrabrost, da vidimo da li je kod mlade sve spremno i koliko je visoko jabuka postavljena. Nema ulaska kroz mladinu kapiju dok se jabuka ne obori. Jabuku gađa zec. E, pošto zec nije baš vičan sa tom puškom, njegov brat će to odraditi. I on je čak naglasio, mislim, morala sam to svi da ja njima slikam, da im prikažem kako će to, kako izgleda, da se pripreme. Jer nekada stavljaju tu kuvanu jabuku, nekada se omotala žicom, stavljaju se ekser i novčići da se oteža prolazak samog tog metka i obaranje jabuke. E sad, kad sam vidjela juče, moji su podigli gore baš nekih 10 metara u visinu i stavili su samo jabuku. Sad, valjda će oboriti. A repica će poneti testeru da seku ili sekiru, pa vidjet ćemo šta će biti na kraju. Ne brini, Milice, vidimo već da ima nekoliko iskusnih strelaca spremnih za težak zadatak.
Dobar dan. Dobar dan. Ja smijem nešto da vas pitam? Jeste. Zašto ste naoružani? Pa to je običaj. A šta radite sa tim puškama? Pa kada izvade mladoženju, mi pucamo. A je li to ima neko značenje? A značenje počinje svadba. Mladoženja izlazi iz kuće, kreće po mladu. Aha, pa da ga ispratite pucnjem. Kad dođemo kod mlade, tamo je drugi običaj, tamo je jabuka postavljena. Aha. I obaramo jabuku i po nekom pravilu mlada ne izlazi dok se jabuka ne obori i svatovi ne ulaze u dvorište dok se jabuka ne obori. Sada vas ja pitam nešto, jeste vi vežbali za to obaranje jabuke? Hoće mlada izaći brzo ili ne? Pa pevaćemo ono, izađi mlada. Ako ne možete da pogodite. Pa ja vidim, vi ste naoruženi, mislim, zatvorenih očiju ima da pogodite. A? Zatvorenih očiju gađamo. Aha, pogađate, to me interesuje. Uvijek. Vidjet će se. Ništa, ja vam držim palčeve, ja ću da navijam za vas. Hvala. Došao je trenutak da Mitar svečano izađe iz roditeljske kuće i pozdravi sve okupljene. Po običaju izvode ga roditelji i sestrići i okićeni su darovima. Za mladenačkim stolom su stari svat, sestra i zet i dever. Ovog puta deveruša, to jest mladoženjina sestra. Nemamo više braća, sva ostala su se oženila i onda ja, pošto nisam udata, ja sam dever. Uzmini sa kuma ili starog svača ili za devera, ako ne imaš broku. Stari svat je glava veselja. On vodi svatove, provodi svud, znači sve običaje koje moraju da se, što kaže, odrade, tu sam ja. A Marija pomaže u kićenju čuvenog barjaka. A šta znači ova jabuka s novčićima na vrhu? To mlada prebacio preko kuće. A ko daruje ovaj barjak? Ili ko nosi barjak? Nosi zet. Nosi zet. Muž od mladoženjine sestre. Mhm. A u kom momentu se daje jabuka mladoj? Kad se završi venčanje crkvi, kad dođe kući. Znači kad sve bude gotovo? Da, da, da. Kad kaže da, onda može jabuka. Kad dođe mlada kući, onda. Dobro. Ako ne ukradu, uzeti jabuku. Da. A zato što... Ima i toga? Ima. A ima, ima. I barjak, zato, i jabuka. Zato i barjak, i jabuka. I barjak, aha, i jabuka. Znači može da se ukrade barjak, ukrade jabuka. Ukrade se i onda traže da otkupi se posle. Aha. Da, znači, mora da otkupi, ucena. Ali mora da da novac, ucena, čista ucena. Znači ne sme da tuče po rakiji, nego mora da čuva barjak. Jeste spremni? Uvijek. Nego šta, Marija, svi smo spremni i veseli. Lagano zagrevanje uz brzo kolo pre nego što krenemo po mladu. Po spretnim koracima se vidi da se ovde poštuje i folklorna tradicija. Izvinite! Opet ja. Tata, da vas pitam, šta to nosite? Su to pokloni za mladinu porodicu? Da, za celu porodicu. Aha, znači to je pogača, ovan i rakija. A kome to dajete? Prijatelju? To bi trebalo prijatelj. Ništa, srećan vam put, vidimo se kod mlade. Hvala, hvala. Ispratili smo tatu sa darovima. Oni svi kreću sada. Doručkovali su i kreću u mladinu kuću. Naravno, mi krećemo za njima i ispratit ćemo celu situaciju. Idemo odmah. Idemo nego šta. Kod mladoženje veliki odziv gostiju od jutros. I preko 50 automobila sada kreće u selo Dupljaj po Milicu. A tamo veselje uveliko u toku. I svi željno iščekuju dolazak svatova. Marija, kad si se pre stvorila ispred mladine kapije? Kada dolazimo u svatove, tada se puca u jabuku. To bi trebalo iz prvog, drugog puta da se pogodi. Cilj je da jabuka spadne. Hoćete dati mladu ako ne pogode? Nećemo. Znači, nema mlade dok ne pogode. Znači, mora da pogode. Prvi promašaj. Iskusnom lovcu zadrhtala je ruka. Do
doneli smo brava pečenog sa rogovima. Kaže, treba sa rogovima. Doneli smo rakiju i pogaču. Ne, sad sve će da bude i dok uvečno. Na koliko dođe, zašto ti pušao? Ja si pile, dobro došao. Aj, Bože. Uvečno, budeš dobar kao što si dosad. Ali ako si na mene, možda pušeš pošao. Gdje si biti, dete tvoj? Dočekali su me i više od očekivanog. Stvarno, da čovjek samo poželi tako. Stiže i mladina venčanica koju nosi ponosni svekar. Ali ulazak kod mlade će biti malo otežan. Da bi uneli venčanicu i ostalo za mladu, moraju platiti da bi ušli u kuću. Prijatelj, se spremio. Ovo je, stani. Kako nije, nema ulaska. Čekat ćemo, mi dugo čekati. Tu su prepreke, naravno. Šta bi bilo da nema nas? Mi smo ti da sprečimo, mislim, tu smo da sprečimo taj događaj. To jest malo da mu otežamo. Ovako mlada je teško naći. Pa dobro, ali možemo mi da nađemo neku drugu ako nam ne odgovara. Morao sam i ja zube da pokažem. Hoćete stolicu da vam donesemo? Može. Može. Nema ništa. Džabe gurate. Kaže, treba da me plati. Ja se iznervirala i oni tamo nešto otežu. Daj pare. Ma ja lupam na prozor, pustajte čoveka. Mislim, bilo mi je samo da uđu, da ta venčanica stigne i da već jednom budem mlada. Dajte čoveku stolicu! Dajte stolicu, čoveku! Možemo mi da se Možemo mi da se vratimo. Ajde. Malo smo imali problema ovog puta, zato što Sveka nije hteo da sarađuje sa nama, ali dobro, pustio je vremenom. Eto, mi kao prijateljska strana, mi smo mu dozvolili ipak da uzme mlad. Zmija ušla u džep. Ja mislim da... Zivolja uši u džep, sunce. Ajde, Božo. Ajde. Treba još. Sreća da je mlada bila nestrpljiva da se obuče. Inače se Mitrov tata ne bi tako dobro proveo. Kao mladina sestra, imala sam tu čast da ja ovog puta kitim svatove. Pre svega zeta i ostalo njegova, kako se zove, pojačanje i ekipa. Dobro smo prošli, zadovoljna sam, ovog puta su se otvorili. Inače, bila je svatba gde je onako, kako da kažem, pristojno je to bilo, ali ovog puta je bilo zadovoljavajuće. Dok svatovi čekaju mladu da izađe i goste se pod šatrom, običaj je da budući prijatelji ugoste svekra u kući, odvojeno od mladoženjine svite, da bi mu tako ukazali poštovanje koje zaslužuje. Prile, dobrodošao. Rođi vas. Po svoju snajku. Našao. Zanadjao sam da se vidimo sutra u zdravlje veselje, da bude, Bože, da bude još unučazin. Da se posjećujemo to. Što više. A barjak koji nosi mladoženjin zet se kiti u mladinoj kući. Tu su darovi, ćebe, peškir, košulja. Boga mi, zete, valjda ćeš uspeti da nosiš i sačuvaš ovaj dragoceni barjak od krađe. Zdravo, mlada. Jel mogu sekundu kod tebe? Samo da vidim kako ti stoji venčanica. Stvarno si bila u pravu. Kao salivena. Prava si princeza. Objasni mi to za cipele. Šta se sad dešava s cipelama? Sad Ljubor donosi cipele. Aha. Sad mene cipela treba da žulja ili da mi bude velika. A Dever mora tu da ubaci malo parica da to podođe. A valjda treba ti bude velika onda. Pa da on malo nafiluje, da, jel da? Da, ili da popuni negde neki... Jel imaš određen budžet koji treba se napuni onako zamišljen ili... Ne. To je čisto onako običaj, pa... Nećeš da malo tretiraš Devere, pa ti si dobro. Što više daš, manje se sramotiš. Tako je. Što više daš, manje se sramotiš. Dobro. Dever se neće osramotiti, sigurni smo. Makar dok je budno oko naše Marije, pomno prati i sve nadgleda. Pa gde si Devere do sad?
Mi čekamo tebe nikako. Zdravo, zdravo Marija, drago mi je. E, pa što smo dobili? E, pa ja sam ti donela cipele. Znači ti si dever. Ja sam dever, jako da. Si lepa kolutka, da kažemo hvala. Da si dever. Hvala, da. I šta sad s tom cipelom? Mislim, ja sam na njenoj strani, da vidim da. Ja te cipele. Ja da vidim ja. Ti smeš da vidiš? Ček da pročekiram ja to. Kako ti se sviđa, Milice? E, najbolje biram. A može da prođu? Pa vidjet ćemo. Sviđaju mi se, samo da vidim da li je moj broj. Devereo, će biti dobar ja broj, a? Ja mislim da će biti. Trebalo bi da bude. A kaži mi, molim te, si ti spremila tu potporu ako ne bude dobar broj? Jesam. Nemoj da se brukaš. Nemoj da se brukaš. Izvoli. E, čekaj srnicu. Stani srnicu. Da pomognemo malo. Sve u koverti elegantno. Može da ustane, može će biti vaš. A? Može ovako. Evo, držat ću ja. Čekaj. Drži se za mene. A to odmah ide, jel? Da vidimo jel dobro. Jel dobro? Nešto ti nisi taj uložak dobro stavila. Ona je probala da je obuje, pošto sam ju ubacila manju novčanicu. Pa je rekla da je mala, ne može, tamo ovamo, pa smo onda ubacili veću. Hmm. E, sad ćemo da vidimo. Kožni uložak, ajde. Da vidimo. A to sad je već bolje. Dobro je, a? Dobro je. A druga je li dobra? To je to, to je dobro. Dobro je. Dobro je, druga je dobra. Ja sam nemilosrdna. Čim je ova dobra, znači da i druga odgovara. Tako da je Marija pokušala da mi izvuče još novca, ali nije uspela. Nemilosrdna Marija uvek na ženskoj strani. Bitno da je mlada srećna i da cipela nije tesna. Devere, odlično obavljen posao. Da te okitimo i konačno izvedemo Milicu da svi svatovi uživaju u njenoj lepoti. Mlado izvadi njen brat ili neko ko je u bližem srodstvu ako nema brata. Bane neće biti tvrd kad bude prodavao sestru zato što voli on i zeta mnogo, pa zbog toga neće praviti problem. Oni ne može da, nemaju te novčanice da plati. Znamo da sestra nema cenu, ali kad se udaje u ovako dobru familiju, red je da i brat popusti. Dever, sa mladoženjine strane, ponudi tri koverte. Od toga uglavnom je jedna prazna, a ove ostale koliko izvučeš. Živelio sam tebe davno. Valjda neće izabrati baš tu praznu. Ali Dever je ovog puta bila široke ruke i predala sve tri koverte. Zna se da naša Milica vredi mnogo. Brat je ovog puta dobio sve tri koverte. Obično se daju sva tri, pa da se ne ljuti brat od mlade. Svi običaji su ispoštovani i mlada je konačno tamo gde treba da bude, pored njenog mitra. Video sam je i pre ovoga u venčanici, ali mnogo je drugačiji osjećaj u celoj ovoj priči. Ne znam šta, koju reč bih upotrebio za, da iskažem to, to divljenje. A evo i naše domaćice, spremne da zaigra. Ili možda ulazi u kolo s nekom drugom namerom. I to baš pored barjaktara. Nikako, nikako. Pa nemojte, pa ja ne bi u životu. Ne. Pa nemojte, molim vas. Pa kako vam ja izgledam kao kraljevac barjaka? Pa nemojte. Je li zete, je li težak barjak? Malo. Malo? Malo? Pa šta sve imaš na tom barjaku? Ček da vidim. Nećeš, ima. Košulja i ćebe. I ćebe. Ček da vidim. Ne. Nema ništa. Pa samo da vidim. Zet znači, ne daje barjak. Zet ne daje barjak. Ne. Meni. Niko. Ni meni. Ne. Dobro, do kada ti čuvaš taj barjak? Dok se dođe kući, mlada se dođe kući, mislim, na druženoj kući. I onda se skida dar,
Običaj je prije bio kad se ide da se stavi na krov ožak. Aha. I ovaj, pošto je velika kuća, neće ožak staviti, će se negdje na neki balkon i onda razduži se. Dobro, ali evo ovako, na primjer da kažemo, da ti neko ukrade barjak, šta se onda dešava? Pa moraš da vidiš, na primjer, da mu platiš, da ti vrati, ako znaš ko je ukrao. Ako znaš ko je ukrao? Da, ako znaš ko je ukrao. Vidi, ja ti ne bi u životu ukrala, ali da li si ti spremio pare da vratiš taj barjak, ako ga, na primjer, neko ukrade? Normalno da jesu. Jesi? Jedan od jako zanimljivih običaja ovdje kod nas u zapadnoj Srbiji jeste taj da sa mladine strane kradu barjak od zeta. Dobar u tome kao da mi se sad sa njim ratujemo. Sad je tu bitka za mladu. Ako mi njemu uzmemo barjak, on je izgubio bukvalno tu bitku. Ako uspemo ipak da mu uzmemo, mi tražimo otkup za to. Idemo! Ne daj zete! To lepo ne daj zete! Ne daj zete! Ne daj zete! Dobro je, ne vredi. Nismo. Zete, ti kažem, čuvaj! Pošto je ovog puta Zet bio jači, dobio i pojačanje, mi smo izgubili, recimo, i dali smo mladu. Ovu bitku je dobio, a Milica ni ne sluti kakva borba se odvija dok je povela svoje mladino kolo za izlazak iz roditeljske kuće. Ja inače volim da igram kolo, baš volim. Malo me ova venčanica malo me kočila, malo. I malo mi je bilo toplo, ali kad sam znala da idem, evo što moram da kažem tako, jedna sam čekala samo da izađemo i da krenemo. Krećemo, mlada, da te udamo. Povedi kolo iz kuće pravo u crkvu. Pre toga se zasladi šećerom za budući sladak život. I neka ti bude laka ruka da pri polasku simbolično razbiješ čašu. Taj njihov običaj je to bacanje čaše, razbijanje, jer to baš bude emotivno. I iz tog razloga se nisam pozdravljala, trebalo je sa roditeljima, ali to bi baš bilo tužno. Doći će oni sutra pa ćemo se vidjeti. Vidi, šta si to uradila? Prvo sam razbila čašu, ona treba da se razbije, da se ništa ne vidjeti. Vidi, neka si ti razbila za sve pare. Mnogo sreće, vidimo se u crkvi. S obzirom da smo mi ostali, a mlada krenula prije toga, pomalo je sa mladine strane to tužno, jer mlada odlazi kod mladoženje, a mladini ostaju tu, pa kreću te kasnije. Takav je običaj. Mladini svatovi ostaju u roditeljskoj kući, dok iz nje izlazi samo Milica sa mladoženjinom svitom. Kreću ka crkvi u Osečini da svoju ljubav krunišu pred Bogom. Imaš li ti, Mitre, dobru i neiznuđenu volju i čvrstu nameru da uzmeš sebi ovu Milicu za ženu koju pred sobom vidiš? Imam čast i oče. Nisi li se obećao drugoj nevesti? Nisam čast i oče. Jel vas nije neko primorao na brak? Nije. Milice, imaš li ti dobru i neiznuđenu volju i čvrstu nameru da uzmeš sebi za muža ovoga Mitra koga pred sobom vidiš? Imam, oče. Nisi li se obećala drugome čoveku? Nisam, oče. Da te nije neko primorao na brak? Ne. To su neki trenuci koje spamti ceo život. Nema lepšeg osjećaja. Venčava se sluga Božji Mitra sa sluškinjom Božjom Milicom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Venčava se sluškinja Božija Milica sa slugom Božijim Mitrom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Predivna ceremonija crkvenog venčanja ostavlja bez daha.
pravi način da se ovekoveči velika ljubav naših Mitra i Milice, koju svi vidimo u njihovim očima. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Naš sveštenik inače bio sveštenik njoj tamo u parohiji. Kod mene 10 godina je bio kod nas u parohiji. Pa je prešao ovde i došao je da bude sveštenik i sad nam je sveštenik zajedno. Dugo godina živi, zdravi i srećni bili. Bog vas blagoslovi. Zdravi, spasenje. Dođite da pustam i da ne pustam. Čestitajte jedno drugo. Ne dozvoljavamo da kratak letnji pljusak pokvari veselje. U Mitrovom domu čekaju zeta da donese vest da je venčanje obavljeno. Čekamo Snajku. Prvo čekamo zeta da dođe po muštuluk. Evo ga, stiže nam zet. Muštuluk je koji zet donosi vest majici da je znači, venčanje gotovo u crkvi i da mladenci treba da dođu kući. Čuvene Aščije, momci koji danima pomažu oko svadbenih priprema, napravili su i čuveni ražnjić kojim sada goste svitu koja dolazi sa crkvenog venčanja. To je posebno meso koje je od juneta, od nekog bifteka. To se malo više pobiberi i posoli da bi se o tome poslije pričalo kasnije. Evo i mladenaca. Pre nego što uđe u kuću, mlada prosipa žito i baca jabuku preko krova da otera zle duhove. Ja sam mislila da to je nešto lakše. Ja njima kažem, ajde ljudi da ja to malo uvežem. Ma ne, kao ti ćeš to lagano, to uopšte nije teško, dobro. I ja kad sam prvi put zabacila, kad sam videla da nije... A nije to teško, nego ona nije to dobro odradila, ali dobro sam. Pa meni je bilo teško. Za jabuku. Za jabuku nećemo komentarisati. Tu je i nakonče. Najmlađe dete u familiji, koje mlada simbolično podiže pred ulazak u kuću, kako bi sa svojim mužem imala lepu i zdravu decu. Naravno, nakonče se daruje poklonima. Zatim svekrva poslužuje mladence za sladak život. Zakačili smo venčanicom za verbat. Pa izgleda da je mlada mnogo teška. Nije to. Velika venčanica. Baš je nezgodno. Ljudi, čestitam! Konačno, hvala. Konačno! Hvala. Hvala. Jeste uzbuđeni? Jesam. Kako je bilo u crkvi? Emotivno. Emotivno? Da. I šta se sad dešava? Pa evo sad, završili smo sve, uglavnom sve obično. Oficijalni deo. Oficijalni deo, tako je. Sad kreće svadbeni ručak, čim se mi pojavimo. Znači, čeka se da mi dođemo pod šatru da krene svadbeni ručak. Veselje. Veselje u toku, kao što čujete u pozadini. Je li veselje... ovo bilo Majer za bacanje? Za bacanje. A, spremili ste se. Na svema sve, potkovani smo. Potkovani, dobri ljudi moji dragi. Želim vam svu sreću ovog sveta i da vas ne zadržavam. Gosti vas čekaju, pretpostavljam gladni ste. Hoćete moći od uzbuđenja da jedete? Mi možemo, gladni smo i mi. Gladni smo i mi, a gladni su i gosti. Dobro, izvolite da vas ne zadržavam. Vidimo se na veselju. Hvala. Idemo na veselje. Zbog kiše mlada nije mogla da baci Biedermajer ispred crkve, ali takav je običaj, pa smo to uradili ovde ispod šatora. Izgleda da se Marija najviše raduje bacanju Biedermajera. Opa, domaćice, razbila si konkurenciju. Meni je drago, mislim da je uhvatila za nju, a ona je... Iznenadila je se i ona nije znala šta je snašla u trenutku. Boga mi devere, izgleda da je naša Marija dobro znala šta radi. Njenoj sreći nikad kraja.
Znači, nisam htela, ali sila gravitacije ga je usmerila bravo ovako metodom kose crte, baš u moje ruke. Ovaj neki mali dečko ispred plakao, htela sam da mu prepustim, on nije hteo, tako da je sada Biedermajer moj. Hvala lepo. Pravi trenutak za mladalačku tortu. Milici i Mitru želim da ostanem kao što jesu. Da se slažu lepo, da gaje dete, a još malo i drugo dete i treće dete, hvala Bogu. To im želim od srca. Naše su se i neka žive svojim životom i nek se razmnožavaju i umnožavaju i sve im želim od srca najbolje. Želim jednu skladnu i lepu zajednicu. I mi se pridružujemo ovim divnim željama porodice i prijatelja. Živeli dugo i srećno naši dragi mladenci. Nazdravimo zajedno uz ove prelepo ukrašene čaše specijalno za mladu i mladoženju. Videli ste i sami, veče pada, ovde veselje traje i trajaće, Boga mi, do kasnu noć, trajaće i sutra. Naša ekipa će ostati sa našom porodicom i mladencima i sutra. Ja sam svoju misiju ispunila. Uhvatila sam Biedermajer. Današnji ceo dan smo posvetili tome što smo slavili ljubav i mislim da je moja misija ovde za sada u Valjevskom kraju završena. Puštamo te, Maro, da odeš na zasluženi odmor, a mi ćemo ostati još malo sa našom porodicom. Dan nakon slavlja stupanja u bračnu zajednicu, Milica i Mitar su zakazali i krštenje svoje ćerke, a za tu priliku odlučili su da obuku našu narodnu nošnju. Ponosan sam što sam krstio dete, venčao mladence. Na krštenju je bilo božanstveno, to je... Danas je bukvalno najlepši dan. Odmah nakon krštenja, mladina porodica u velikom broju stiže na slavlje u Mitrovu kuću. Jedva čekaju da vide svoju Milicu, a pre nego što joj čestitaju udaju, očekuje ih jedan lep običaj. Prilikom dolaska odvojili smo se mi koji smo pletenjari. Uglavnom, ja sam kao brat nosio korpu sa pletenjem. Nisam znala šta treba da radim. Znala da treba pletem, ali kako, šta, dalje nisam znala. Evo ga, jedan. Ček. Nemojte se čuditi što niko ne progovara. Tako i treba. Jel dovolj? Sve dok ona ne ispusti pletenje iz krila, mi ne progovaramo ništa. Ma šta god nas pitali, ma šta god nam radili, ćutanje je zakon. I te kad sam ja napravila taj prvi pokret sa iglama,
I kad sam bacila, oni su me pozdravili. Gore je da sa kolena nađi želi spadne ovo. A treba da mi kaže. Draga Milice, tvoji najbliži su znali da ne smeju da progovore i svaka im čast na istrajnosti. Sada kada je i taj običaj ispunjen, nadoknadit ćete sve propušteno ćutanjem. Ovog puta smo dobili med kao posluženje. Inače, kod nas je jedan običaj da se služi slatko od gunje. Pa lepo, eto, počastimo je neki džeparac da ima za sebe. Boga mi, ovde su svi široke ruke kad je Milica u pitanju. Želim Milici dugovečan brak, da je srećna, da uživa svojom porodici dalje, da se proširuju i sve najlepše, naravno. A zet je opet u centru zbivanja. Šta mu to sada sledi? Dubi zete, bolje će se primiti. Ivice, Ivice! Širi, širi! Bravo! O, zete! Štivić kao Štivić kalem predstavlja novi život, rađanje. Jednostavno, to je novi početak. Ajde, zagovaj! Po običajima ovog kraja, zet sadi mlado drvo šljive, koje će svatovi zatim okititi i tako darivati mladu. Znajući kako je juče životom odbranio barjak, ne sumnjamo da će se i u ovom zadatku odlično snaći. Ajde da se primi. Ajmo se podjelati, da poziv može ispasiti. Današnji dan, današnji dan. Zete, 50 puta 50. Aman. A kako je svekar juče darivao mladine roditelje, tako i prijatelji danas uzvraćaju. Kod nas je običaj prilikom predaje tih darova da prijatelji izlome onu pogaču. Dragi prijatelji, dobrodošli. I vi što ste naišli. Što ste došli? I što ste došli. Još bolje otišli. A pre otišli. Ovaj, dobavimo ovaj naš stari, lijepi običaj. Nemoj da se ujede, da preko se budete ljubili. Neće, nemam ja zuba. Nemam zuba. Samo vi ja pojedate drugo, neko. Kao domaći. O, prika, koliko je tu. Slušaj moju komandu, malo. Mori malo, meri, moj tamo ući. Vuci, vuci tam. Ne mora prelijet, a? Ajde, prijatelj, ti si u gostima, moraš prelijet. Mi za ja prelijet. Ipak vas poštujem. Sve, da li je to bio? Ajmo. Sad se ljubite jedno. Smok, smok. Ajde, sad ti prvi. Ostaj malo meni. Nemoj da vrtkaš dok ja držim. Čekaj, čekaj, ljubiš se dva puta. Slušaj mene, ja sam želim. Ali onda klomi. Boće došle, pa Bogu. Čekaj, stani, stani, stani. Slušaj komanda. Nije on učio slušaj. Živata, pokažem kako se srce. Jebote, da ti nije on naučena, posrko bi sve. Ja te, ako ti smeta nos, da te napojim još po treći put. Ljubite se tri put. Ljubite se tri put. Ne smeta nos, sa strane. Lomi, ne daj mu me. Ne daj mu. Hvala lepo. Tuš. Muzika, tuš. Pobjeda, pobjeda. Muzika. Pobjeda nego šta. Uz dosta šale, ovekovečena je i velika ljubav i poštovanje sada već venčanjem potvrđenih prijatelja. Ostaje još da mlada povede kolo sačinjeno od njenih svatova, koji će ukrasiti mladu šljivu novcem i darovima.
A ovde kod njih je taj jedan običaj gde se na sredini šatora ili ti ispred prvog čela postavi jedan šljivić mlad i mi idemo oko tog šljivića i kitimo ga. Gosti su se odazvali u priličnom broju i naši i strani. Mada neki su mi zamerili da su kada znali šta će iznaći, ne bi se vatali u kolo, ali dobro, Bože moj. Dolazi mlada koja kad smatra da je se to napunilo, lepo okitilo, ona uzima kecelju i istresa sav taj prihod koji je tu na šljiviću i beži. I bio je rodan šljivić, svaka čast zetu. Svaka čast zete i svatovi. Vidi se da mnogo volite našu divnu Milicu i brinete o njenoj budućnosti, koju od danas u velikoj ljubavi čuva njen mitar. Boga mi isplatilo se, taj šljivić je 200 dinara, ja sam Boga mi zaradila. Dobro. Svi su se postarali da ovaj drugi dan slavlja protekne u najboljem redu, a naši mladenci su danas najsrećniji zbog krštenja njihove mezimice. Mi smo danas najsrećniji. Ipak je ovo njen dan i sve ovo zbog nje. Srećno, Milice i Mitre, i da vam se ostvari želja o velikoj porodici. Živeli!